A je vam Đinđić saopštio koji su njegovi motivi da mene oteda u Hag? Ma ja sam o tome pričao pre sat vremena da eliminacija sa političke scene ne treba celu stranku, nego tebe ako upome, onda je to sve prihvatljivo. Je li u vrhu tog vašeg DOS-a, to je Demokratska opozicija Srbije koja je došla na vlast obaranje Miloševića 2000-te, je li tako? Da. Je li u vrhu tog vašeg DOS-a postojalo mišljenje ili procena da ćete vi preuzeti po svoju kontrolu celu stranku ako ja ode? Da, ne znam, to je bio zaružen, ja mislim, Čeda ispred DOS-a, on je figurirao na tom planu, ja sam se više bavio socijalistima i ja sam uspio svoj zadatak, tako da kažem, obavim da rastrim socijalističku partiju Srbije na dve struje, ako se sećaš tog vremena, na Bane Ivković i Baki su bili ti, ja sam to bio zadužen za socijalističku partiju Srbije. Mislim da je Čeda Čedomir Jovanović, da, na njega mislim. Dobro, da vidimo još ovih nekoliko konkretnih pitanja. Ovde u 26. paragrafu vaše izjave stoji da je Srpska radikalna stranka imala svoju obaveštajnu strukturu i da ste znali dvoje ljudi koji su radili kao vojno-obaveštajni organi. I da vam iskreno kažem, zaprepastio sam se kad sam ovde pročitao da vi navodite profesora Jovana Marjanovića sa Fakulteta političkih nauka i general pukovnika Božidara Stevanovića zvanog Mika Štrajc. Zašto sam se zaprepastio? Zato što ste vi, gospodine Stefanoviću, znali da smo mi u okviru političkog saveta zaista imali grupu penzionisanih vojnih oficira koji su se bavili obaveštajnim poslovima. Jel se sećate da smo to imali? Sećam se, ali ja ne sećam se da sva dvojica bile. Ja od jednog od njih dvojica ne poznajem. Da se ja podsjetim. Sećate li se pukovnika Miloša Dimitrijevića koga smo zvali Stojan da bismo prikrili njegovo prisustvo? Se sećate Stojana? Da, ništa, oni moji danas toga prijatelji, još uvek smo u dobrim kontaktima. Odlično se sećam Miše Dimitrijevića, koji je jedno vreme dovio 2002. i 2003. godine kancelariju Nemanje Četiri sa mnom. Ja se sećate da mi je svako jutro u moj kabine donosio obaveštajne izveštaje o zbivanjima na političkoj sceni od prethodnog dana? Jeste, i sve to radio dok ti nisi bio 94. godine zatvor i kad je doma jedno jutro meni, ja sam ga tada otpustio iz te službe. Doćemo do toga, nešto se drugo desilo, gospodine Stefanoviću, morat ćete se i toga setiti. Sećate li se kapetana bojnog doda, dakle oficira u rangu pukovnika Radeta Šuljagića? Da. Je li i on bio jedan od ljudi koji mi je davao veoma važne informacije i na neki način bio jedna vrsta i savjetnika u nekom radu, je li tako? Da, on je svaki dan radio. On nije svaki dan, ali pukovnik Miloš Dimitrijević jeste. I da ne pominjemo druge ljude, pošto su nepoznati za širu javnost, sećate li se kad sam ja uhapšen 94. godine da je nedugo zatim uhapšen i pukovnik Miloš Dimitrijević? Da. I sećate li se da je zadržan nekoliko dana u pritvoru službe državne bezbednosti? Da, on nije bio zvanično uhapšen, ali je bio kidnapovan. A sećate li se nakon 4 meseca po izlasku iz zatvora da sam ja rasturio taj naš stranački organ, smatrajući da ga služba državne bezbednosti uveliko kontroliše i da sam tragao za novim ljudima koji bi za stranku, za rukovodstvo stranke obavljali te poslove. Jel se sećate toga? Da, znam, ali sećam se razgovora oko toga kako je bilo. Sećam se dobro. A da li se sećate da ni danas niko nije uspeo da sazna ko su ti ljudi i ko se krije po šifrom Laufer? Da li jedan čovek, da li više ljudi?
Da vam je to poznato? Ne znam, nisam poznat sa tim. Trebali bi da znate da sam objavio i nekoliko knjiga. Laufer mi javlja, Laufer me nije zaboravio, pa onda Četnička sablja nad Osmanijskom glavom, pa tako dalje. I da sam tamo objavio neke od tih obaveštajnih izveštaja. Jel se sećate da su novine uveliko o tome pisali u Srbiji? Da, pričao mi je jedan novinar o tome. Pa ni danas nisu uspeli da saznaju ko su ti obaveštajci, ko su ti ljudi koji me snabdevaju pouzdanim informacijama različite vrste, jel tako? To čak ne zna ni Tomislav Nikolić, jel tako? Prepostavljam da ne zna. Prozivao je Jadranka Vukovića kao navodnog posrednika između mene i tih ljudi, ali nikad ni on nije saznao ko su ti ljudi. Znači, ja sam neku školu naučio kad je reč o tim obaveštajnim poslovima. Jesam li u pravu? Koliko još ima vremena, gospodo sudije? Predsjedavajući sudija, gospođo sekretare, koliko je vremena preostalo optuženo? Encore 25 minutes? Bon. 25 minutes encore? Vous êtes sûr? Bien, d'après Madame le greffier, il vous reste... Po rečima gospođe sekretara, imate još 25 minuta, moram priznati, ja sam malo iznenađen, ali izgleda tako, 25 minuta. Možda neću iskoristiti svi 25 minuta, ali ću se truditi da ih iskoristim. Juče na pitanje sudije Hajfofa delovali ste malo zbunjeno. On vas je pitao o prebacivanju tela poginulih dobrovoljaca Srpske radikalne stranke. Ja sam izveo zaključak da je vaša zbunjenost zapravo zbog neznanja kako je taj postupak u praksi ostvariva. Je li tako? Pa gledajte, jednu stvar, prvo napadnu da taj ratni štab koji kad sam ja noćas pregledao snimak ponovo, neka veruje i sud i ti konkretno, ali nisam mogao sretiti da je to bio krizni štab pre toga. I jutro su razgovor sa ljudima, mislim jasno mi je, međutim, to kad je bilo pošla priča o mrtvačkim sanducima, o ratu tamo, ne znam nije čega, to je nešto što mogu me pitati o hirurgiji, možda bi više znao nego o tome. Znači ja nisam upućen u tome i nisam adekvatan sagovornik, to je odgovor moj, međutim, ono čovjek pita, ne znam što je rad. Nisam bio spunjen, nego ne znam kakav odgovor da dam. Iskreno, ja znam da je bilo neki poginuli tamo, kako je to išlo i šta je išlo, ja ne znam. Pa ja bih hteo da vas podsjetim, jer biste neke stvari... Hey, you have... Sudija Harhov, morate da pravite pauzu između pitanja i odgovora. Primjera radi, vaše poslednje pitanje, gospodine Šešelj, nije prevedeno. Ja ne znam šta ste vi pitali. Dakle, nastojite da napravite pauzu.